Svaki čovjek želi da na neki način uspije i da bude uspješan u svom životu. Morate da radite nešto iz srca da bi danas bili neko i nešto. Morate da se borite za to da bi bili neko i nešto i morate da se borite za to da bi imali to što želite. Danas pričamo o vrlo zanimljivom momku koji je nekako, dok se priča o njemu, znači stvaraju se neke misli da sve što je negativno ignoriše se. Danas pričamo o Nikoli, zvanom TTSN, ili ti ga Talk Time Show sa Nikolom. Ja sam Bože. Ovako, znači, ljudi moji, što se tiče Nikole, tu nemam ništa da pričam, ali ispričat ću, znači, o čemu se radi. Lako je biti budala na internetu i praviti se budala, ali kada treba da se pravi normalan, tu dolazi do komplikacije. Ti da bi bio uspješan i da bi te ljudi na neki način zavoljeli, treba da budeš dobar, treba da budeš prvo istinski iskren, da bi te nekako ljudi voljeli. Niko ne želi da mu lažeš u lice i govoriš, to jeste da jedno radiš, drugo pričaš, treće misliš, to niko ne voli. Tako da, lako se praviti retardiran i bolestan i ismijavati neke ljude i hejtovati nekog i stavljati svakakve slike i misliti da si ti neko i nešto, ali ljudi kontaju drugačije. Niko neće ti reći iskreno, e vrate ti si retard, ovo ono. Ljudi će skontati kad tad, naravno. Evo ovako, samo želim da kažem za tog momka da taj momak nikad, to jeste nikakvu vid podrške nije zaslužio, zato što brate niko vama ne treba da vam stvara prepreku. Niko vam ne treba da stvara prepreku u nekom vašem cilju. I niko vam ne treba, znači, smetati u vašem nekom cilju. Nemojte nikad dozvoliti da vam vakav lik, kao što je Johnny, upropasti vaš kanal i da vas na neki način zamrzi. Pošto taj lik je odavno, znači odavno kandidovan ili kvalificiran da bi danas trebao tražiti posao, curu. To jest ako ima curu, nek ima cura, ali trebao bi da živi svoj život, da sve što je što se tiče YouTube-a, znači pusti na neki način. Ti, brate, ako se baviš duže sa YouTube-om i ako imaš neku korist od YouTube-a, tu shvati kao posao i tu shvataš kao posao. A ne, brate, da se ti prolivaš po YouTube, to je drugačije. Drugačije kada ti imaš 20 godina i kada ti imaš neke korist od YouTube-a, a ne, brate, kada imaš 20 godina i kad se bukvalno prolivaš nad djecom. Ti si, brate, mene hitovanjem samo sebe ugrozio, nisi mene ugrozio. Samo se sebi ugrozi i danas se pitaš zašto ja danas imam hejtere. Imaš, brate, hejtere zato što si bukvalno hejtuo djecu. Mnogima ljudima koji su se obratili u komentarima, psovao si mater, psovao si sve što su imali i tako su ljudi stekli drugačiji dojam i do kraja života će te mrziti. Uglavnom, samo želim da vam kažem, ljudi, nemojte nikad dozvoliti da vam neki balavac uništi vaš kanal i uvijek budite motiviran za svoj kanal, borite se za svoj kanal. I nemojte da vas neki balavac pušta na neki nivo koji će vas poniesti, koji će vas uništi. Znači, mene je pokušao da spusti, ja se nisam predao, zato što znam da ima balavaca mnogo i sve što je Edo rekao u onome klipu, Nikola Nafurani mali tu dokazuje kakav je lik. Znači, Nikola, brate, ti si propao bukvalno, za tebe ni žeton, znači, povratka ne može pomoći. Tako da, ljudi, što se tiče lika, lik je smor bukvalno, pošto bukvalno ne zanima me što ću dobiti 10.000 milijon dislajkova, znači ne zanima me, hoću samo da kažem ono što mislim i ono što bih volio da kažem svima, da vama otvorim oči, da ne vjerujete slijepim ljudima, da vas neko ne zasljepljava, znači nekim svojim lažima i šta znam. Vidim, brate, kako Vahid Saltaga njega podržava, znači brate, znači Vahide, tu je najveći problem što ti njega podržavaš. Zato što ti nisi upućen u neku priču i ti misliš, brate, ljudi su okej, ljudi su dobri, ljudi su... Znači, moraš, brate, prvo da ispitaš priču, pa... Znači, čitam njegov komentar kako ga podržava on. Znači, nema tu nikakve, ono... Nema nikakvi problema što ti nekog podržavaš, a moraš prvo da vidiš kakva je situacija sa njim, znači... Sa njim, kakav je on, kako uopće utiče na druge ljude. On hejtovanje mene i stavljanje nekih slika, znači samo sebi naškodio, a ne meni. Znači, jel,
dobro, dobro im se vraća, a loše, loše im se vraća. Tako da ono, ljudi moji, samo mogu reći da je lik mnogo retardiran i nemojte nikad dopustiti da vas neko na neki način spusti ili da vas na neki način omalovažava i tretira vas i upravlja sa vama. Znači, takve ljude ignorište i zašto meni privatsko nebitno. Znači, ignorirajte takve ljude i nemojte misliti takvim ljudima, uvijek gledajte neki svoj cilj i idite ka tom cilju. Ja volim da sam iskren prema vama i volim sve vas koji me pratite, zato što sam jedan od rijetkih youtubera koji je iskren i koji govori samo iskrenost, koji ne gleda da li će mu neko reći i gleda samo svoj cilj. Tako da, braćo, ako želite da budete uzmeni, ako želite da budete dio tima Amar Army, obavezno lajkujte klip, subscribeujte se i posjetite Facebook stranicu, pošto tamo sve objavljivam. I budite ljudi dobri, nemojte da budete loši ljudi, pošto dobro dobrim se vraća, loše lošim se vraća i uvijek će vas ljudi voliti na neki način ako vi njih volite i ako se vi dobro ponašate. A ako se vi loše ne ponašate, onda, brate, ljudi vas komotno ne vole i stvore neku sliku prema vama, neku ružnu sliku i tako će ostati do kraja života. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Nadam se da ste nešto naučili iz ovog klipa i vidimo sljedećem vlogu. Tada, lijep pozdrav i ćao!